Jeste ljudi, dobro ste čuli. Prethodnih par dana je bilo baš burno i život mi se promenio iz korena jer dobio sam neobično pismo. Uskoro ćete saznati sve o tome. Fak, moram da zatvorim prozor, preglasno je. Ok, sada maksimalno ozbiljna najava. Igrica se zove Stardew Valley. I igrat ćemo je prvi put vi i ja zajedno. Dakle, ja nikada ranije nisam ušao u ovu igricu. Nemam pojma kako funkcioniše, ali video sam na internetu najavu koja kaže nasledili ste farmu od svog dede ili tako nešto i napravite najbolje što možete od toga. Ja sam bio u fazonu, to zvuči kao farming simulator, a onda sam otvorio igru i video da je sva od piksela, a vi znate koliko ja volim piksele. Tako da, hajde da vidimo kakva igra, o čemu je reč, daću je šansu tipa pola sata. Hajde da vidimo kako izgleda prvih pola sata igre Stardew Valley, Zvezdana dolina, what? Da vidimo kako izgleda prvih pola sata, vi ćete mi u komentarima reći da li mislite da je ovo igra koju vredi igrati dalje. Pa da počnemo. Nikad nisam radio na farmi, ali... Ok, ovo počinje prilično kao Sims. Ime, to je lako. Ime farme. Krompirevo. Mislim da je to dobro ime za farmu, zato što ne želim da iko ima ono ikakvu sumnju u vezi s tim šta će biti glavna akcija na farmi. Već znate, sadit ćemo samo 1000 krompira. To je sve što me interesuje. Omiljena stvar. Pire. Krompir. Jep. Omiljena životinja. Da li sam ja cat person ili dog person? Nikad nisam baš morao da razmišljam o tome, ali mislim da sam dog person. Ovaj pas deluje kao dovoljno blentav pas da bude moj. Bićemo dečak. Boja kože, što god, kosa, moja kosa ne izgleda ovako, ljudi. Možda... Ne. Ovo deluje... Ne, ovo nema nikakvog smisla. Ovo je pogođeno 100%. God damn it, kao da gledam sebe u ogledalu. Ok, idemo s tim. Majica, pantalone, to mi sve deluje dosta ok, ne bih ništa menjao. Možda brada neka. Možda malo brade. Realno, ja da imam farmu, pustio bih malo veću bradu, tako da idemo sa ovim. Boja kose, možda malo svetlija, malo. Ne, nema smisla. Da, malo svetlija. I boja pantalona, možemo menjamo boju pantalona. Wow, to ćemo promenimo. Neka budu ljubičaste pantalone, da nam se ljudi u selu malo smeju. Da, to je okej. Okay. Skip intro nikako. Idemo sa standardnom farmom. Okej, okay, spreman sam. Deda Mraz? Je li ovo Deda Mraz? Ne, ovo je naš deda. Deda bez mraza. A za mog veoma specijalnog unuka, želim da ti dam ovu zapečaćenu kovertu. Ok? Ne, ne otvaraj je sada. Budi strpljiv. Sada slušaj pažljivo. Doći će dan kada ćeš se osjećati slomljeno teretom modernog života. Bukvalno dan je već došao, ljudi. Šta mislite što ja streamujem ovdje svaki dan? I tvoj vedri duh će krenuti da bledi. Tell me more. Kada se to desi, dečače, bit ćeš spreman na ovaj poklon. Dajte da cepam u tu kovertu. Spreman sam. I'm ready, son. 20 godina kasnije ili kao x godina kasnije. Joja. Aha, radimo u nekoj korporaciji. Damn. Ovo delo je poprilično užasno, da budem iskren. Mada ljudi imaju velike monitore, to obećava. Evo nas. Pogledajte tu frizuricu, nepogrešivo iz profila. Kapiram da idemo po vodu. Ne idemo po vodu, samo nam je ono dopizdilo. Dragi Skoki, ako čitaš ovo, to znači da je potrebna promjena. Ista stvar se desila meni davno. Izgubio sam uvid u to šta je najvažnije u životu. Prave veze sa drugim ljudima i prirodom. Onda sam ostavio sve i preselio se na mjesto gdje zaista pripadam. Aha, ok, ovo je pismo od našeg dede gdje nam on objašnjava kako je osnovao Krompirevo farm. Farma je locirana u dolini Zvezda. Ne znam što znači Stardew, to sam trebao da istražim.
na južnoj obali. To je savršeno mjesto da započneš svoj novi život. To je moj najvredniji poklon od svih i sada je tvoj. Znam da ćeš ispoštovati porodično ime, momče. Srećno. S ljubavlju, tvoj deda. P.S. Ako je Luis i dalje živa... Živ. Luis živa, oh my god. Ako je Luis i dalje živ, reci zdravo starom momku za mene. Hoćeš li? To je to, ljudi. Napuštamo hladni korporativni život i selimo se na farmu, tipa sad. Ovog trenutka. Spreman sam da sadim taj krompir. Spreman sam da sadim taj krompir all day long. Treba ja sad nešto da radim? Ne, ovo je i dalje cinematic. Stardew Valley za pola milje. Okej. Okay. Okej. Okay. Robin. She kinda cute. Zdravo, ti mora da si skoki. Ja sam Robin, lokalna carpenter, to je ona osoba koja radi sa drvetom. Mayor Louis me poslao da te sačekam i da ti pokažem tvoj novi dom. On je tamo sada, sređuje stvari za tvoj dolazak. I ni neki ljudi. Farma je ovdje blizu, ako ćeš me pratiti, naravno. Aha, i dalje ja ne igram, okej. Oh, izgleda baš onako kako sam zamišljao. Svuda okolo su pikseli. Ovo je krompirevo. Oh, ne znam šta znači ova kapljica iznad glave, to je kao nešto oduševljenje, ne znam, znojenje. Šta nije u redu? Okej, jeste malo zaraslo, ali... Ovo je dobro zemljište. Dobro zemljište krije se ispod svog ovog haosa. Sa malo posvećenosti, sredit ćeš ti to vrlo brzo. Okej. Okay. Koliko je dobra frizura. Ljudi, frizura je... Okej, okay, stigli smo. Tvoj novi dom. Aha, evo ga, mayor. Major, ne, kako se to kaže kod nas, gradonačelnik. O, novi farmer je stigao. Dobrodošao, ja sam Luis, gradonačelnik Pelikan grada. Pelikana, tako ćemo ga zvati. Znaš, svi ovdje su se raspitivali o tebi. Dolazi City Boy. Nije svaki dan da neko novi da se neko novi doseli. To je prilično big deal ovdje. No pressure, boy. Tako da... Useljavaš se u staru kolibu svog dede. To je dobra kuća, veoma rustična. Koji fancy izraz da kažeš da se nešto raspada. Rustična? To je jedan način da to kažeš. Okej, okay, Robin je i duhovita. Krusty might be a little more apt though. Krusty kao, ne znam, raspada se. Da, ona je rekla ono što sam ja rekao. Rude. She's rude. Ne slušaj je, Skoki. Ona samo pokušava da učini da budeš nezadovoljan, tako da bi kupio neke od njenih unapređenja za kuću. To se neće desiti. Okej, okay, svi znamo da ću jedva dočekati da kupim unapređenje za kuću. U svakom slučaju mora da si umoran sada od dugog putovanja, trebalo bi malo da odmoriš. Sutra možeš da istražiš grad i predstaviš se ljudima. Pa to je to, kad se doselite ono na selo, kapiram da prvo odete po komšiluku, poznate sve ljude, ja bih to uradio. Ljudi iz grada će ceniti to. Sure. Prelako je. Ok, za malo sam zaboravio, ako imaš bilo što da prodaš, samo stavi ovu kutiju ovdje, svratit ću tokom noći da pokupim to. Kakav tutorial moment u sred dijaloga. Okej, okay, srećno. Bye bye. Aha, ode i Robin. Okej, okay, ovaj gore deo liči na Minecraft. Imamo sekiru. Hoe, to je ona alatka za kopanje zemlje. Kanticu za zalivanje. Pijuk. I kosu. To zvuči kao sve što nam treba za život na selu. Aha, paket. Dobili smo 15 semena nečega što se zove parship. Nemam pojma šta je to. Here is a little something to get you started. Evo nešto za početak da ti bude lakše, kaže major, to je gradonačelnik. Aha, ovdje nam je dnevnik. Kapiram da je to mjesto da gledamo misije. Prva misija je getting started. Ako želiš da postaneš farmer, moraš da nešto zasadiš. Počni sa osnovnim stvarima.
iskoristi svoj hoe da pripremiš zemljište, a onda stavi seme u zemlju. Ok, zalivaj svaki dan dok krop ne bude spreman za žetvu. I introductions, kaže, bilo bi lepo da se pozdraviš sa svima u gradu, neki ljudi će biti malo nervozni da upoznaju novog farmera, ali dva od 28 ljudi treba da upoznamo, dvoje od 28, Jesus Christ. Ponedeljak, sunčan dan, 6.40 ujutru, 500 zlatnika, pretpostavljam, to je naš kao gold inventory. Imamo TV, ok, ne. Da li želimo da gledamo vremensku prognozu ili gataru ili vratno neku emisiju o zemljoradnjim. Ajde, krenut ćemo sa basic stvarima, tipa vremenska prognoza. Kozu 5 se zove, ono, kao televizija, wow, ok. Danas će biti lep i sunčan dan, ceo dan. Fine, to je sve što treba znamo. Idemo napolje. Imamo li neku poštu, ne? Šta sve postoji ovdje, ljudi? Ok, za sada deluje samo kao gomila haosa koji treba srediti. 270, to nam je možda health. Ok, ono što ćemo prvo da uradimo je probat ćemo da zasadimo kukuruz ovaj koji smo dobili. Znači imamo 15 semena. Probat ćemo da očistimo parcelu ovdje za 15, za 15 kukuruzića. Ok, to za sada deluje kao da se ovako radi, znači sve što treba je da priđem i da udarim u zemlju. Deluje prilično jednostavno, znači imamo 6, 7, 8, 9, aha, troši nam se ovdje ovo je, možda energija. Ok, cool. Ok, 1, 2, 3, 4, još jedno. Ne, pogrešio sam. Za ovo će nam trebati sekira, kapiram. Jep. Ok, gdje nam je seme? Ok, da mi je neko rekao da je ovoliko lako biti farmer, iskreno, mnogo bih ja prekrenuo ovim putem, ljudi. Aha, malo sam napravio veću parcelu. I hajde da probamo da zalijemo ovo. Nice. Ok. Probat ćemo da zalijemo ovih 15 kukuruzića. Ne, nisu kukuruzi, ali ne znam šta je ta biljka, tako da svejedno, ono, šta god da je. Saznaćemo. To je između ostalog je poenta ove igre, da naučimo više o farmerskom životu, zar ne? A onda bismo mogli da odemo do grada, pošto kapiram da bi trebalo da krenemo da upoznajemo sve te silne ljude, jel da? To ima smisla, ne? Dobro, uglavnom, kako znamo gdje je grad, aha, M je mapa. Koja ne može da se zoomira i ne znam gdje smo mi uopšte. Aha, evo nas, evo naše glave. Dobro. Krompirevo farm je ovdje. Ovdje je kao neki centar. Idemo u centar. Idemo pravo u centar. Na glavni trg da se pozdravimo sa svima. Ono kao, gdje ste ljudi, stigao novi farmer. Imate neke misije za mene. Ili kako god da se igra ova igrica. Ok, ovo deluje kao neka bolnica. Ima li nekoga na trgu? Nemoguće da je prazan grad. Možda svi obrađuju vredno svoje imanje dok ja šetkam okolo i... Ok, idemo u kafanu. The Stardrop Saloon. Kafana zvuči legit. Ok, upravo sam prosao vodu ispred kafane. Aha, kafana radi od podne. Fine. Onda ništa od kafane. Što još postoji? Postoji ovaj neka... Bože, idem okolo i sipam vodu kao idiot. Postoji neka oglasna tabla, možda tu možemo nešto. Aha, proleće prve godine, u nedjelju je Luisov rođendan, zašto je to važno? Vincentov rođendan, tako da znamo svačiji rođendan. Okej, okej. Hajde vidimo šta je ova zgrada, možda je to neka radnja. Jeste. Hello. Gus. Kaže Gus. Kupujem neke potrepštine za svoju kafanu. Pierre prodaje dobru robu. Ok, sada znamo i ko je vlasnik kafane. Samo vidim sad da li smo se mi kao upoznali s njim, jel se ovo računa? Aha, računa se. Nice, ovo je bilo lako. Idemo dalje.
Marnie. Oh, gradonačelnik Louis mi je rekao da si upravo stigao. Ja sam Marnie. Fine. Abigail. Abigail izgleda kao da nije s ovog sveta. Šalim se, fino izgleda. Oh, tako je. Čula sam da dolazi neko na staru farmu. Ali niko nas ništa ne pita. Svi su kao, hello, hello. Hello, good sir. Ovaj lik ništa. Aha. Pierre. Pierre je vlasnik radnje. Hej, to je gospodin Skoki, novi farmer. Ja sam Pierre, vlasnik lokalne radnje. Ako tražiš semena, moja radnja je pravo mjesto za tebe. Također ću kupiti bilo što proizvedeš na tvojoj farmi za dobru cenu. Ok, ovo je već druga osoba koja hoće nešto da kupi od nas. Mislim da nam je dobro krenulo. Fajn, želim da kupim stvari. Aha, kaže, malo poljoprivrede će da definitivno oživjeti novi život, to jest pokrenuti novi život u lokalnoj ekonomiji. To je sve cool, ali kako da kupim stvari od tebe, čoveče? Aha, ovo je na prodaju. Backpack upgrade. Ne, nećemo kupovati backpack upgrade, sigurno. Tipa, tek smo stigli, trebaju nam osnovne stvari, kao što je seme za krompir. Gospodine, da li možete da mi prodate seme za krompir, ako nije problem? Aha, ovdje su semena. Okej. Okay. On ima parsnip. Parsnip. Okej, okay, pogrešno sam to pročitao malo pre. Potato seeds, 50. Ovo je bilo mnogo lakše nego što sam mislio. Da, želim da kupim potato seeds. Daj mi... Da li da potrošimo sve pare na krompir? Da. Daj mi 10 krompira, dobri čoveče. Nice. Ok, upravo sam kupio 10 semena krompira. I sljedeća stvar koja će se desiti. Idemo nazad na farmu. Osoba. Sam. Sam deluje kao lokalni probisvet. Hej, ja sam Sam, drago mi je da smo se upoznali. Pogledamo ga sumnjičavo i nastavimo dalje. Ljudi, nemamo vremena za gubljenje, krompir je spreman. Upravo mi je stigla poruka da će mi neko doneti hranu. To je bukvalno najbolja vrsta poruke koju možete da dobijete u životu. Gdje beše naša farma? Ili gore? Ne, još levo. A, okej, tu smo. Moram dobro da razmislim da ću da zasadim krompir, iskreno. Možda je okej da ga samo prosto zasadim ovdje u nastavku. Ali onda neću moći da... Nije mi baš na vidnom mjestu. Ne, krompir ćemo da zasadimo. Imamo 10 krompira. To ćemo onako u dva reda po 5. Ovdje ćemo da zasadimo krompir, ljudi. Ovdje. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Možda postoji jednostavniji način da se ovo radi, ali ovo je za sada okej. Okay. Tipa da rodiš sve odjednom ili šta već. Okej. Okay. A little bit of potato. Da zasadimo, dragi krompir. Pitam se da napunim vodu kad mi nestane. Pošto... Uskoro više neće imati vode. Ovo je toliko satisfying. Ok, u suštini zasadili smo krompir i to je definitivno najbitnija stvar koju smo mogli da uradimo. Šta je ovo ovdje? Clay, glina, fiber, wood. Ok, razmišljat ćemo o tome kada bude ono baš bitno. A sada se vraćamo nazad u grad, promu da upoznamo još nekoga pošto... Kapitan da krompiru treba neko vrijeme da izraste, ljudi. Okej. Okay. Aha, evo ga neko. Čekaj, stani. Ili imamo brzo trčanje? Ne, stalno je uključeno brzo trčanje. Kad pritisnete shift, on uspori. To je baš čudno. Harvey. Harvey deluje kao seoski hipster. Drago mi je da smo se upoznali. Ja sam Harvey, lokalni doktor. Okej, moram da prestanem da osuđujem ljude, kao definitivno. Vincent. Oh, stranac, moje ime je Vincent. Mama kaže da ne pričam sa strancima, ali ti deluješ okej. Okay. I ti si meni okej, okay, Vincente. Not in a pedophile way, though. Karolina. Zdravo, ti mora da si Skoki, novi farmer, ja sam Karolina. Jody. Okej, nisi baš ono što sam zamišljala, ali to je okej, okay, ja sam Jody. Jody nas je zamišljala, to je čudno, Jody, nemoj pričati takve stvari ljudima. Evelyn, stara bakica. Dobar dan i dobrodošao u naš mali community, dragi.
Pa bolje vas našao. Možeš me zvati Bakica ako bi voleo, ako ti je to okej. Okay. A, cool. Ha, groblje. Mislim da na groblju nećemo nikoga upoznati, jel da? To ne deluje kao mjesto da ćemo steći nove prijatelje. Ha, možda je kafana otvorena. Kafana je definitivno otvorena. Idemo u kafanu. Mislim da je potpuno očigledno da je kafana najbolje mjesto za upoznavanje ljudi. Hello? Hello? Maru. Zar ti nisi lik koji se upravo doselio, kaže Maru. Ja sam Maru. Radovala sam se tome da te upoznam. O, kako su fini ovi ljudi na selu. Potpuno mi je jasno zašto sam se odselio iz prljavog grada i napustio svoj dobro plaćeni posao u korporaciji. O, ovo nije kafana. Ovo je nečija kuća, bukvalno. Mislim da je kafana malo iznad. Evo ga. Sad kad uđem u kafanu i potrošim sve pare. Ono fazon imam nula para jer sam već sve pare potrošio na krompir. Očigledno. Ali njega smo već upoznali, goddammit. Gus, dobro večer, da li mogu nešto da vam donesem? Nope, nažalost ne. Nažalost ne, ali možda postoji na stolu nešto što možemo samo da kao uzmemo. Ok, upravo je osoba ušetala. Izvinite. Emily. Mogu da vidim na tvom licu. Mnogo će ti se svidjeti, pelikan. Ako ikada budeš tražio da gledaš nešto uveče, za neku večernju aktivnost, svrati u salun. Ja tu radim. Aha, Emily radi kao konobarica možda ovdje u salunu. Wow, u salunu u igrici imaju igrice. Aha, na ovim igricama postoji rupa za ključ u obliku mrtvačke glave. Dobro, kapiram da ćemo morati negdje da nađemo ključ da bismo igrali. A ova igrica? Ova igrica radi. Oh my god, ovo je preteško. Okej. Okay. moramo da idemo, mi smo zauzet farmer, ne možemo, nemamo mi vremena da igramo igrice, bre. Šta vam je, ljudi, jeste normalni, ono. Zaberite se. Okej, okay, utisci za sada. Igra deluje jako chill. Deluje kao neka kombinacija običnog farming simulatora i kako se zove ona Nintendova igra gdje si na ostrvu i gradiš svoju kuću i upoznaješ ljude. Animal Crossing. Da, izgleda kao Animal Crossing. Definitivno. Ali u svakom slučaju deluje obećavajuće i deluje kao da je zanimljivija od običnog farming simulatora za sada. Ono što bi baš bilo cool je da mi vi napišete šta vi mislite kako vama deluje za sada igra i da li biste vi ikada igrali ovakvu igricu. Ukoliko ste već igrali, aha, možemo da spavamo, ne, nećemo spavamo, možemo još neke stvari da uradimo, imamo energije. A ukoliko ste već igrali ovu igru, možda biste mogli da mi napišete neka vaša iskustva kao tipa nemoj gubiti vrijeme sa ovom igrom, igra je retardirana ili tipa jako je zabavna igra prvih 200 sati ili tako nešto. Svakako bih volio da čujem šta vi mislite o svemu ovome. A ovo bi bilo dovoljno, čini mi se, za prvi video, tako da ukoliko vam se dopalo ovo i voljeli biste da dalje zajedno istražimo ovu igru da snimim još nekoliko delova, lajkujte ovaj video i napišite mi nešto u komentaru na tu temu. A ukoliko mislite da je gubljenje vremena, bukvalno iskulirajte ovaj video i subscribeujte se na kanal, čisto onako iz gas. Tako da, hvala vam svima i to je bilo to za ovaj video, ja odoh sada da malo raščistim farmu pa ću vam eventualno u sljedećem videu pokazati šta sam to sredio. To je to, ljudi, pozdrav!